Kada smo danas pričali o maminim sinovima i tatinim ćerkama, nisam mogla da odolim, a da u goste ne pozovem dečijeg pisca ili pisca za decu, ili pisca dečijeg knjiga, Neli Pojerić. Dobro mi došli, Neli, kako ste? Evo, dobro sam. Vi ste ovako drugi put kod nas pre godinu dana, znam da puno pišete, puno obaveza imate, znam da se bavite astrologijom, dokazano u više navrata, i da ste onako po priličnim obavezama, ali smo rešili da sačekamo pravo vreme kada možete da dođete kod nas u goste. Pa budući sam vas najavila kao nekoga ko ima i tog roditeljskog iskustva i ko svakom detetu pristupa kao roditelj, nema tu moje, tvoje dete, je li tako? Ne, kod mene zaista nema. Sva su deca naša, je li tako? Da, verovatno zato. Pošto ja godinama, znači, paralelno negujem pisanje, prema deci imam zaista roditeljski odnos i nema razlike. Znači, mogu samo da budem neko ko možda u datom momentu odreaguje i kaže neki savjet tom detetu, ili jednostavno nemam te barijere. Volim decu i volim i ljude, naravno, ali deca su ti ljudi koji će kasnije... Deca su mali ljudi, velike ličnosti. Mali ljudi, velike ličnosti, i sa decom zaista treba znati. Kako znati? Znači, deca su... Nikad decu ne gledam kao baš decu, nego kao ličnosti. I prema deci se ophodim tako što iz ličnog iskustva smatram da više... treba biti uzor deci. Ne samo, znači, dati lični primer zapravo. Lični primer, ne samo šta pričati. Deci je vrlo bitniji taj lični primer, da im budete neki pozitivan uzor, jer džaba ako samo pričate, a to se kontra emituje. Ne radite ništa u svrhu toga da to i dokažete da je zapravo tako i u praksi. Da, tako da sigurno da taj neki moj roditeljski odnos prema deci je... Se pretočio u vaše knjige. Se pretoči u moje knjige. Ono što mene interesuje kada se vi kao dečji pisac sretnete sa maminim sinovima i tatinim ćerkama, šta je veći izazov? Budući kažu da im je zajednička tačka gde se dodiruju, pa razmaženost. Toga. Ima toga, sigurno. A zašto je to tako? Verovatno od osobe do osobe, kako ko ima pristup. Ta neka relacija. Kažu da je to bezuslovna ljubav, majke prema sinu pogotovo. Sigurno da je taj roditeljski odnos prema deci bezuslovna ljubav. Ali nekad se malo u nekim situacijama i previše tolerišu neke stvari. Znači, pretera se malo u toj ljubavi. Pretera se u toj ljubavi i mislim da treba i u tome imati granice. Znači, ako već... vaspitavate svoje dete, jer to je sutra naše društvo. Znači, potrebno je da sa decom imate taj odnos da se zna gde je granica. Znači, ne sputavati bitno, kranje da. Dete. Dete treba da ima slobodu, da se slobodno razvije, da slobodno raste, da se slobodno nekim pozitivnim mislima, podrškom, entuzijazmom podhranjuje, ali kada neke granice idu tipa, ne treba tad previše zatvarati oči, nego ipak treba na vreme delovati, hoću reći. Ne skrivati i ne znam u kojoj meri da sutra bude loše i tim roditeljima, da bude loše tom detetu i društvu. Znači, potrebno je sigurno negde, ako i primetite, nije zgoreg. Ako se vidite da je to dete na nekoj granici, evo, prvo znači, je palo... reagovati u pravom trenutku, pravovremeno zapravo, to hoćete da kažete. Da, treba konsultovati ili treće lice koje može pomoći u datom momentu da to dete ne skrene s puta, na primjer. Znači, vaspitavanje je sa svih aspekata. Sa svih aspekata. Ja sam majka... Vi to pričate kao majka dvoje dece. Govorim kao majka i kao neko ko piše i koja ima dva pola, znači muško i žensko dete, smatram da u nekim momentima treba odreagovati i na vreme. Znači, ne treba to pustiti. A kažu da suviše ljubavi, kaže, ne može da pokvari dete, a manjak može da mu napravi problem. Ne, imate uvek ljubavi. Znači, ljubav nije sporna. Ona je sporna, ali morate sagledati neke stvari realno. Ne trebate biti diktator. Ne trebate biti neko ko će uništavati, mučiti to svoje dete ili, ne znam, već manipulisati svojim detetom. Jer kako vreme prolazi, godine, kako dete odrasta, kako ono kažu, mala briga,
Jeste. Ja bih rekla da je uvek neka vrsta brige. Ne mogu ni reći da je kad je malo, da je to mala briga. Uvek je briga, uvek je ono briga, što je ali različita briga. Znači, ta briga, ako je dete malo, brinućete o nekim drugim stvarima. Ali kada i dete odrasta, ne treba ni da se to pretvori u toliku brigu da dete sputavati manipulišete. Da samo ne može da profunkcioniše. I kreće to da na neki način malo tu i isto kao roditelji preteraju u toj nekoj prevećoj, prevelikoj povezanosti ili željom da to dete grčevito drže u sebe. Znači, mm-hmm. dete mora da ima svoj ono ne postane nikad samostalno, realno, da. I da ima da. Svoju slobodu. Mi smo tu da dete dok odraste, da ono proraširi svoja krila da poleti, a u nekim momentima kada ono negde u životu se oseti možda u nedoumici, da pomognemo da donese popletne, pravu odluku. Da mi se tu nađemo. Znači, ne treba biti konstantno i gušiti dete. I to je negde... To je nešto što je dobra poenta za ovaj naš deo razgovora. Da. Ono što me interesuje, kad rekao ste imate i dečaka i devojčicu, vi kao majka i troje unučadi, ono što ja znam slučajno. Da, i tu imam i mušku i žensku decu. Na koji način, u stvari, da li je lakše vaspitavati mušku ili žensku decu, budući da kažu da su ženska deca histerična kada su ljuta, a muška su hiperaktivna. Nije lako ni jedno ni drugo, ali šta je lakše? Pa muška deca su hiperaktivnije, ja mislim, po meni, i da sa njima treba prilaz na jedan način, a ženskoj deci pa sa druge strane na drugi način. I nekada imate i dva roditelja, kaže, vaspitavao sam ih isto, a ovo je ovako, ali se deca ovo je, razlikuju. A deca se razlikuju. Deca se mogu razlikovati, nekad se deca takva i rode. Ali imate neka deca koja su hiperaktivnije, malo problem, gde morate više pažnje i sa njima usmeravanja, se usmeravanja prosto, i morate i više kanalisati tu energiju na to dete koje morate ispratiti i potrebiti razne metode, tog, različite načine vaspitanja. Uh-huh. Uključiti psihologa nije na odmet, nije to ništa zgore, znači treba kod nas se smatra kada reagovati. Postoji neki problem pa odate kod psihologa da vi imate ne neki problem, treba samo ostati u okviru porodice, mora uh-huh. se nekad konsultovati i stručno lice koje je zaučeno u školu. Stručno lice, ja sam bila uvek spremna za konsultacije, to je za dobrobit mog deteta, naravno, a i sutra i društva, znači to je nešto što je, što mislim da tu ne treba da bude nekih prepreka, bolje nego sutra da se suočavamo sa nekim raznim posledicama. Naravno. Ono što me interesuje jeste da ste pisali knjige i za decu, ali i za odrasle podjednako. Da ste pripremili jednu predstavu koja čeka svoju realizaciju, da se pojavi na daskama koje život znače. I sada me zanima da li su deca zahtevnija publika? Oni kad im se nešto ne sviđa ili im se sviđa, oni vrlo otvoreno to pokažu. Pa oni su najbolja publika i oni stvarno otvoreno pokažu i to imate, morate imati ono nešto što je ono nešto dečije mm-hmm. u duši, što kažu, da znate. Da gajite dete u sebi, da ja? Gajite dete u sebi i da na neki način osjećate, jer deca su najmerodavnije. Ja se nikad neću složiti ma kako vreme došlo i ma kako je... Da deca ne znaju šta žele, da deca, oni uvek znaju. Hoću reći da deca, malo se pesma izgubila kod mm-hmm. dece, to mm-hmm. moram da kažem. Nailazila sam na više izdavački gdje kaže ne štampamo više dečje pesme. Uh-huh. Da je to pogrešno. Ja smatram... Deca moraju da imaju svoju literaturu. Šta je pesma? Ja moram da kažem. Ja sam puno i razmišljala. Naravno, dok pišete... Naravno, pa morate da razmišljate. Pesma je duša. I kroz tu pesmu dete razvija neke svoje duševne sposobnosti i razmišljanja. Da bude emotivno, da razmišlja, da emotivno, da razlaže. Šta je, to je pesma emocija. Nego reći sa izvora duše. A dok je dete malo, takođe potrebno je, kao svim nekim ranijim dobima. Jovačika i ova zmaj nikada neće zastareti. Naravno, i to su pesme jer koje su... To su pesme koje se ponavljaju i pišu. Mislim, i danas dan štampaju i uvek su popularne. Znači, za decu, tu ćemo staviti sada zarez na naš prvi deo razgovora i poslušat ćemo... Mislim samo da bi trebalo tu nešto da se promeni. Evo, čisto moj neki, ako neko čuje od izdavača, ja da, mislim da, da tu mnogo greše. Da, je to definitivno apel da dečjih pesama ne sme da nestane. Ne sme da nestane. Idemo sada.